Ćao. I kako ću ja sad preko bare, šta misliš? Zbog štikli? Pa ćemo smislimo neko rješenje kako da dođem do vas. Bio se tu preskočio nekako. Vi biste preskočili. Ja sam Natalija Simović. Zdravo. Vi ste? Živojim. I evo sad imamo problem da nas deli jedna mala, najobičnija bara. Da imamo taj problem. Šta ćemo da radimo sad? Pa ne znam, stavimo neki crep. Crep ili dasku ili tako nešto. Živojin je rasijan zbog situacije u kojoj se nalazi. Au, kako ste se vi brzo snašli. Svaka čast. Hoćete da mi date ruku? E, hvala. Evo, sad ćemo malo lakše možda. Ovdje živite. Pravo još, jel? Pravo. Ćao, dobar dan. Dobar dan. Možemo unutra, jel? Možete. Živojine, pre nego što počnemo sa celom ovom pričom, ja moram nešto da vas pitam, jako važno. Sam se dvomila jutros, celo jutro pre nego što sam došla kod vas. Vidite sad ovako. Je li ja da se slikam, odnosno da budem u ovoj jakni, ovako, je li vam se sviđa to? Da. Ili da skinem ja to? Pa kako je vama volje? Pa šta vi mislite? Ja ne mogu da se odlučim celo jutro. A? Je li vi mislite da je bolje ovako? Vidite? Ja. Ili da obučem? A? Pa, evo ovako. Pa šta mislite? Tako. I ovako vam je dobro, da. A i onako vam je dobro. Da. A i vi ne možete se odlučiti, izgleda. Jel da vidite, Živojine, zašto sam imala problem? Vidite kako imam ovu suknju? Da. To isti dezen. I sad i ovo isti dezen, komplet. Pa da ne bude previše. A? Šta mislite? Pa, vama nije, vama se to dopada. Dobro, vi to volite tako da vidite. Pa. Hm? Tako se nosi, tako sad omladina to moderno nosi, sad pa. Tako. Pa ja sam mislila nego sad... Bilo... Nego ne mogu da se odluči. Da, bilo je to kao pre, ni u tvoje vreme, ni u moje vreme. To je bilo pre, šta ti ja znam, sramota da se nosi. A sad više nije? Nije. Sad svi nose kratko. Ali ovo mnogo kratko moje. Nije? Pa nije. Fino onako. Može da prođe? Da. Dobro, Živojina. Kako ćemo da počnemo? Hoćete vi da pričate? Pa. Pa evo, mislim, ja sam se upoznao sa ovom ženom što je bila sa mnom. Dobro. Kod burazera Ostrica. To je bilo, mislim, na autokomandi. Mene je nazvao, kaže, brate, kaže, ima jedna, kaže, da se uda, dođi da vidiš, ako ti se sviri, ti je, uzmi za ženu. Ako ne, kako se dogovorite. Znači, ona je bila spremna za udaju, da? Da. Ona je rekla da hoće da se uda. Kaša, ali nije vas znala uopšte, da, nije vas nije znala, ni na slici. Ni ona mene, ni ti ja nju. Da. I tako da smo se upoznali, mislim, 2007. 1.1. Uh-huh. To je bilo... 1. januara. Jel mogu ja to da zapišem? Mene to strašno, no. Mene datum je strašno zanima. Nećete da mi zamerite? No. Znači, 1. januara... Da, 1. 2007. 2007. Na, mislim, na autokomandu. Pa to je sudbina, da vam kažem. Ma ne. Takvi su vam brojevi bili. Pa i nije, što se kaže, ono... Pa jeste, niste se ni znali, a sudbina da ona hoće da se uda, da vi dođete da je vidite. Da je bila sudbina, ona bi, mislim, ostala sa djecom, ostala bi tu da živi. Nije bilo loše. To se kaže ono, da sam ja živeo sa dva dečija na malu, dobio i na malog. Uh-huh. I meni nisu teli, rekli mi, povadi papire za socijalno, ja povadio sve i nisu teli da me primaju zato što smo mi venčani. A Živojine, zato što meni nije jasno. Vi odete na tu autokomandu, ima tamo neka devojka za udaju, raspoložena da upozna momka, i vi tamo nju upoznate i vi se venčate, jel tako? Pa nismo se odmah venčali. Dobro, niste se odmah venčali, jel dobijete to prvo dete, ja. Pa to vaše dete, pa dobijete to drugo dete i to vaše dete, a sad nas zovete da proverimo čija su deca. Pa sad zanima o čemu se radi. Da. Pa zanima me ovo što ona odlazivala od mene, išla je kod majke tamo, pa nije mogla tu, pa ode, udaje se. Ona se udala ponovno? Da, udavala se. Koliko puta? Evo sad, ovaj zadnji put kad je došla, ona je došla, mislim, 1.
je došla, nazvala da vidi decu i da ostane, razumeš? Uh-huh. I nini je rekla da je trudna, razumete? Ej, kad već tukla, mislim, malu, udarala šamare, 4 šamara... Čekajte, Živojina, vas sad ništa opet ne razumem. Ona je ponovo trudna. Da, sa drugim, sad, kad je otišla... A ko je koga udarao? Mislim, ko... Pa ona je, mislim, malu moju šamarala, ovu malu, uh-huh. I udarila je, mislim, tu u krevet, izašla napolje, otišla u WC, kad je došla, ona je rekla, e, sad će ti presedne majčino mleko. I onda je udarala, a ovako je samo udarila u krevet. A tako trudna, trudna sa drugim čovekom? Da, trudna je bila sa drugim, a meni nije rekla da je trudna, mislila je da mi stavi to dete, razumeš? Aha, kad je tela sad to prvog što ste rekli da se vrati. Da, kad je došla sad prvog. Mm. Ali ima ona još neke druge dece? Pa imam... To što se udavala, tako što kaže. Pa imam još jednu, ima 7 godina, to je kod njene majke. Ona na 15 dana odlazivala, otišla kao da vadi krv. A to isto sa njom? Da, isto sa njom, u Vladimircima. I ja sam, kaže, kod svoje majke, kaže, ja sam se udala, kaže, neću da se vratim. I tamo navela sve živo, da se ja nju tuko, dobo ono. E, poslije kad su njeni saznali da ja nju nisam tuko, da je to sve u redu, oni su se čak pretili. A čekajte, Živojine, a ovo sad kad se desilo, to prvo kad se vratila, pa trudna, pa vi smatrate da ona tela vama, kako, da podvali, šta, da je to vaše podvali, dete, da ostane, pa da ispadne da ste vi to otac. Pa je tukla malu, pa šta se onda dogodilo? Vi ste nju, šta, rekli ste da ide, šta, da ne ostane? Bili smo, prijavili smo je, mislim, zvali smo socijalno nam je rekao, idite ovdje kod doktora, mi smo bili, doktorica je pregledala malu, e, poslije toga nam je rekli da idemo da damo izjavu, ona dala izjavu da je malu tukla. Ja sam te papire sve predao. Znači ona priznala? Da, priznala. Čak na psihijatriji sam je vodio u Šabac. Našli su je da je duševni bolesnik. Ima sve papire tu. Mm-hmm. Dobro, Živojine. A što ste vi rekli meni? Kad ste rođeni? 21.11. 21.11. 73. Mm-hmm. Pa s obzirom kako težak život imate i kakvu nam priču pričate, vi ste rođeni zabavljač. Ja znate to? Pa sigurno jeste najomiljeniji u društvu. Jel vole da se druže sa vama? Imate puno drugova, prijatelja. Volite da izlazite? Da. Jel da? Da se zabavljate, da... Da. Volite. Jel imate vremena za to? Pa kad imam, kad nemam, eto vidiš, ja se zabavljam sa decom. Vi čuvate decu? Evo, tako. A što se horoskopa tiče, vi ste škorpija u horoskopu. Da. A znate da škorpije idu nazad? Kako? A to je sad, mislim, dugačka je priča, to ću da vam objasnim malo kasnije ili nekom drugom prilikom. A znate što su škorpije najbolji ljubavnici u horoskopu? Sigurno. Se znali to? Ne. A vidite kako se i ona vraća? Pa... Ode, uda se, preuda se, ali se vrati. Mora da ima tu nešto. Pa ona je, mislim, 87. godište, ona je 27.10. Ona je vaga. Mhm. Pa to nije, 27.10. Da. Pa ona vam je živa vatra, da vam kaže. Ona je vatra trenutno. Ona ne može sa jednim muškarcem. Ne može, ona... Ne može, ona će ceo život tako, menja, znate? A i ona se mnogo dopada muškarcima. Jel da? Da. Ona se tako i vama dopala kad ste vidjeli tad na autokomandi. Mhm. A da vidimo kako ste se vas dvoje slagali. A znate da kažu da se ja dopadam muškarcima? Šta vi mislite? Jel mislite da se ja dopadam muškarcima? Pa, što ne znam. Pa što, kako me vidite? Ka nemojte se stidite, Živojin. Odlično ste se vi slagali kroz ljubav i, i taj sudbinski spoj. Ali ne znam šta se desilo. Sad ćemo da vidim. Pa eto. O, dobar dan, ajde sedite, došla je majka. Ajde. Sedite. Ok, ovdje, ja? Sve. Hoćete da se menjate mesta, jel? Kako god hoće, ako hoće tu. Kako god hoće. Mama samo priče. Sedite, da. Ćao. Kako vas zovu u kući? Baba. Baba vas zovu. Baba, mogu ja onda vas nešto da pitam? Možeš. Pitala sam njega, on nije znao da mi kaže. Ili ja da ostanem u ovoj jakni ili da skinem? Šta da radim? Pa ko je vrućina, sin, ti skidaj. A kako mi je lepše? Pa lepše je ovako. Sa jaknom je lepše? Da. Dobro, da ostanem onda u jakni. Kako vi hoće? Ajde, ja ću vas da poslušam, vi ste žena. Kako vi ja ću vas da poslušam onda. A šta ti vučeš, to je stoljnjak? Ti namještaš, jel da? Voliš da namještaš, devojčica?
Zato što meni dalje nije jasno. Ona se zvao, znači vaš sin, da. Da. I dalje sumnja da to nisu njegova deca. Da. I želeo bi to sada da proveri. Da proverimo da vidim da nije njegova. A vi šta, ili vi sumnjate isto? Pa i ja sam prima toga. I vi sumnjate? Da. Ali što ne verujete, jel ona bila neverna, jer ona odlazila pa dolazila, da, jel ona da, nije da. Bila kod kuće, jel ona nije ni brinula o njima? Pa nije znači brinula. Rodila ih i... Da, rodila i ostavila. I šta je radila, gde je išla, jel vi znate li ona išla to po selu? Ovog malog je rodila, nije gajila ni godin dana, i... ona je otišla, njega ostavila. A ja znate gde je otišla? Pa ide luta po 5-6, po godinu dana, po 2 godine, po 3, zavisi, i onda se javi telefonom. A ona se za to vreme ne javlja uopšte? Ne, uopšte ona je se javlja. Vi nemate nikakve informacije gde je ona? Ona se javlja da dođe kao da vidi decu, i tako da ostane sve. Malo, i onda da opet ode. I zato vi sad hoćete definitivno da proverite da li su to... Da li ćemo joj mučati. Da, ali dok je bila sa vama, kažite mi pre nego što će zatrudneti i kad je zatrudnila sa prvim detetom, jel se isto tako šetala što kažu po selu pa je nije bilo kod kuće ili je sedela u kući? Pa mislim bila je šarena, razumeš? Šarena je bila. Sad se bojim da, na primjer, pre mene nije našla nekog, pa može da se desi... A vi niste to pratili koliko je vremena prošlo? Ja sam pratio baš, ja sad, na primjer, ja mislim, na primjer, da je... I on moj, na primjer, i ona, i ova. Ali vi tako volite da mislite? Siguran, da. Ja bih volio da su sva troje moje, razumeš? Uh-huh. Ali ne znam, pošto je ona volela da skita, kogo dođe, ona samo očima gleda, posmatra. Od prijatelja, od komšija. Da, bilo ko, bilo ko. Mislim, sedi kad neko dođe, ona samo ovako nokte u usta i grize. I gleda, jel gleda ispod oka? Da, i gleda tako ispod oka? Da. Onako zavodljivo? Da. Jel da, jel vrtila kosu? Jel da, ovako namješta kosu. Jel izađe, na primjer, u drugu prostoriju pa se malo sredi, pa se vrati? Ja sam se jedan put bio, mislim, kupao u sobu, ajde, okupao sam se, ja sad da se obučem, ona izvodila, mislim, korito da prospe i vidjela nekog, šta ti ja znam. To je od mog djevera, sin. Nekog dečka. Ali ona, prošlo je pa da... Kaže njemu, dođi vamo, čekaj da ti nešto kao šapnem, da ti nešto kažem. Pošto moj muž se kupa, on je u sobu, sad ja i ti možemo... Tako vam? Ja, nešto da uradimo. I poljubi ona njega. Ona vama tako, ona tako kaže njemu? Da, i poljubi njega. Tamo na dvorištu? Da, tu kod vrata. Moj burazer je vidio ovaj stari, evo, baš sada ga zovem, ona će... Baš voli da očijuka, jel da, slobodno onako. On njih vidio, a nije smeo onma da mi kaže, rekao mi je kasnije, da ne bi bilo svađe, znaš. I ona njega poljubila i kaže, vidi sad... Znaš, skinula da je vidi, razumeš, telo. Pa, kažete mi šta je tačno pokazano? Grud. Da. Onako skinula majicu? Da, ovako. Gole? Malo samo da vidi. Da pokaže malo? Da se kao... Da. Aha. Da se njemu kao udvara. Njoj je ovako rekao rečima, rekao, znaš šta kaže, ja neću da imam problema sa mojim... Mislim, njegova majka je bila, mislim, meni sestra od strica, a on meni dođe kao nećak. Znači, vi ste rod? Da, vi ste rod. Da, neću, kaže da imam problema sa mojim ujakom, ja poštujem mog ujaka. A znači, on uopšte da, nije on sa njom očijukao, nego on ona njega navodila. Ona njega je namamila, razumiješ? Da. E sad... Ja ne mogu da verujem da ona htela, ona s ujakom neće, šta god daje, mislim, rod je, da ona htela da očijuka. To nije normalno. Da, pa sa stricom rođenim, mislim, dolazio mi stric ovdje, bila mi je sestra bolesna i ona počela njemu da se nabaci, on jadan izašao na... Čekajte, ona ne bira ni situaciju, ni vreme, ona to tako. Da. A i volim vam rodbinu, očigledno. Meni sad nešto nije jasno pravo da vam ona kažem. Je ja kada se... A da vam kažem ja kad se udvaram. Ona je taka osoba bila. A znate kako se ja udvaram? Ja malo ovako kosu pomerim, pa pogledam, namignem, možda mahnem, sve tako suptilno, znate, da on priđe. A ne mislim, ne bi to da pokažem grudi. Iz čista mira. Iz čista mira, tako. I to tako usred bela dana, ona. A vi njemu govorili, on vama nije verovao? Nije verovao. U sobi, a burazer mi je govorio. A i brat vam je govorio, vidio. Kasnije, kasnije. A vi ste nju onda mnogo voleli?
Oboleo je. Pa, aj zbog djece. Pa čim je tako verovao? Aj zbog djece, aj reku. Ajde dok vi meni sad to pričate, da mi uradimo ovo sa brisavima, polako da ja to uzmem. E, a vidite šta imam? Da vam pokažem. Imam ovu, ja vidite, i imam ovu. A znate kako ja ne mogu od jutros ništa da odlučim? A šta bi ti? Jel bi, koju bi ti? Jel bi ti ovu ili ovu? Onu je ono. Hm? Koju rukavicu? Ovu ćemo, jel da? Da. Da, sve smo se dogovorili. Vidite kako on zna. On odmah zna koju će. E, to je pink rukavica. On je izabrao pink rukavicu. A sad ćeš još nešto da vidiš. Kako mi se ova pink rukavica... Vidi kako mi se slaže uz cipele. Vidi. Jel vidiš? Viš kako si izabrao pravu rukavicu? Ovo je pink i ovo je pink. Natalija uzima briseve u želji da sazna da li je Živojin biološki otac za dvoje dece. Jel možete da mi kažete s kim još ovde mogu u dvorištu ili negde da popričamo? Može, može. Da saznamo još. Sa stricom. Sa stricom možemo da pričamo. A jel to taj stric što je ona htela? To sve, a što je namigivala i što? Ona se njemu nabacivala. Nabacivala se njemu, to je on, jel da? Da, ali on je ovdje izašao. Aha, on nije ništa hteo. Ne. A, au, pa znate šta? Ovo je sad veći problem. Neće ovde sad da pomogne ona, šta smo ono stavili, onu dasku. Ovo nema šanse sad. Ovo moramo nešto drugo da smislimo. Ne mogu ja ovde tako da prođem. Ne mogu ja to tako, ne mogu da upropastim cipele, stvarno ne mogu. Ne mogu. Šta kažete vi? Hm? Pa ko šta vi kažete, ja ne mogu da upropastim cipele da ovuda hodam. Greota, jel da, baš su mi lepe. Greota je, ne znam šta da mećim sad. A? Ali ne mogu, stvarno ne mogu da idem ovuda da upropastim cipele. Mnogo su... Da ide, a mnogo su mi lepe. Donesimo nešto ko ćeš tako. Ako zgazim tu, sve će da su propaste roze. Vidite kakve su pink. Idi donesem na tepih. Tepih da donese? Da. Da gazim po tepihu? Da hodim. Nemojte to da radite, neću da, nemojte da idete po tepih, dođite. Smislit ćemo nešto drugo, mora da postoji drugo rešenje. Opa! Važno je da Natalijine pink cipele ostanu neukaljane. Al smo se snašli. Aj, ste videli sad ovo? A šta bi radila da mi nema snimatelja? Nema šansa da bi tu prošla. Ja bi ostala tu u kući. A? Gde je stric? Evo tu je. Idem ja da se porazgovaram sa njim. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste Miki. Da. Vi ste stric. Vi ste stric. Boželjka. Šta vi imate da nam kažete za ovu priču njegovu? Pa šta ima da kažem, ima to puno šta da se kaže. Ona kad god je vratio, ona dolazila, bila sa njim. I onda uvek se vraća, ide prazno, da izvinite, dođe puno. A nije meni najjasnije, znate šta mi nije najjasnije? Vi sad meni kažete, ona dođe trudna, ode trudna ili ode trudna, ne, dođe trudna. Pa... Ona ode odavde normalno, posle se... A ona normalno ode, a vrati se trudna? A vrati se trudna. A posle toga šta znamo... Zova mala, ja mislim da nije njegova sad ovaj stari. Ali dobro, čekajte, a je li to istina stvarno da ona usred bela dana vama pokazivala grudi? Mislim, meni to baš da vam pravo kažem i nije da nešto poverujemo, ja nisam u životu to uradila. Ja nisam nikad u po bela dana to uradila. Nije meni pokazivala nego jednom deču. A vama nije, ali vi ste videli? Ja sam stricu, nisam ja video to, nisam ja bio s njima. Ali vi verujete da ona to uradila? Ona se sa tim dečkom ljubila tu. I ljubila se tu. Znači ne ode ona nikako tu sad iz dvorišta pa negde drugde da se sakrije. Radili su kod tog dečka tamo nešto i onda ona ga odvela u kupatilo i pokazivala mu grudi. A ona mu u kupatilo pokazivala grudi? Tek tako, onako uzme i pokaže. Pa, pokazivala mu, zove ga... Ja to nisam nikad videla, znate? A nisam ni čula. Zove ga, kaže, Zdravko, kaže, što begavaš mene, tako sam ja čuo. A on nije hteo? Pa on nije hteo zato što dođe neki rođak. A to mi je tek katastrofa da vam kažem, majke mi. Pa šta? To sa rođakom. To tek ne mogu pa da verujem. Pa to nije njen rođak, to je njegov. Pa znam, ali to je kako da vam kažem. Rođak njene dece ako su njegova.
jel da? Ali nemojte se stidite sad kada vam kažem. Ja recimo da je do mene, ja bi pre pokazala neki drugi deo tela nego grudi. Meni to grudi, to meni nešto sad nije interesantno, kako da vam kažem. Razumete me? Ima još šta da se pokaže. Za vas nije, za nju. Mislite da je to njen, to joj je hit? To hit joj je, jel da? Da. Super. Šta imate još da nam kažete? Pa nisam, meni je jedino žao njega, zato što, eto... Jel dobar otac? On kao otac je dobar. Jel brine o njima? Brine. Jel provodi vreme sa njima? Eto, i ovu malu prihvatio, mada ja to nikad ne bi prihvatio. Vi ne biste? Normalno, da ne bi. On se znači nada da je to ipak njegovo dete? Ma ne nada se, zna on za malo da nije njegovo, nego za malo je njemu sumljivo, znaš. To mi novitet, pravo da vam kažem sad, da on u jedno misli da je njegova, u drugo sumnja, jer onda ja izgleda nisam baš dobro razumela tu priču. Ali vi mi odlično pričate. To bih, ja bih, ne bih, a ne ja bih. Lepo to. Trudim se. Trudite se. Imate sluha. Dobro vam ide. Jel mogu ja vas da zagrlim, da se pozdravimo, da idem? Mogu. Ajde, hvala vam puno. Hvala vam puno na razgovoru. Mi ćemo ovo da nosimo, da proverimo, pa ćemo da donesemo rezultate. Važi. Svako dobro. Važi, prijatno. Vidimo se. Doviđenja. A, dobar dan. Dobar dan. Jeste vi komšinica? Jesam. Ja sam Natalija, poštovanje. Da. Jeste vi krenuli kod njih? Jesam. Kod njih, baš u goste, jel? Malo na kaficu. I da li sa radu na kafu i treba mi komšinka Dikosava nešto da mi pomogne i da vidi. Da dati neki recept nešto, jel da? Nije nešto, imam ja da ranim piliće i da mi pomogne da čistimo i tako. E, dobro, a oni nas zvali ovaj emisiju DNK da vidimo da li su njegova deca. A meni da vam pravo kažem, ništa nije jasno. To i morate ustanoviti. Da je snajka bila poštena, nije. Ali pravo da vam kažem, ja mislim da nisu. Vi kažete šarena. A šta je šarena? Pa znaš kako, dođe, bude tu, ode, znači šara, to je šara, znači. Dođe sa stomakom, sad je opet otišla, došla, nije bila, došla sa stomakom. Napustila, ostavila ovoj ženi dvoje dece na rukama, je ostavila, otišla. Pa kažite mi, a šarena to znači u stvari da šara? To voli da šara, tako. Jel to znači? Da šara za utuđe ljude, sramota, ja sam i prababa. Jel to znači, Dano? Da pričam s gluposti koje kakve, ali... A šta vi mislite, jel su njegova deca ili nisu? Vaše mišljenje. Mi ćemo sada vidimo šta kaže ovaj analiz. U mojem mišljenju, ovaj muškarčić, mislim da jeste. A ovo malo, jel ne s nekim ne biti 2,5 godine i biti, doći i za 7 meseci roditi bebu? U mom selu je čovjek i kaže za 100 dana se rodilo dete. Kako može dete za 100 dana da se rodi? A može dete ranije da se rodi? Može, u 100 dana da se rodi dete. Ne da se rodi dete u 100 dana, nego to kažete 7 meseci i to. Pa znaš šta, Ljubica, mati, ja sam sudala mnogo mlada, čerke su mi sudale mnogo mlade. I već sam prababa u 55 godina. Je li ovde pravilo da se udaju mladi, da se žene? Pa jeste, u Ciganima jeste. Jeste. Ali nije u Srbima. Ali se dugo družite vi danas? Ja se družim sa njima već kako sam došla. Sam došla 76. godine u Debrec. I dobri ste prijatelji, dobri su ljudi. Jako dobri ljudi, jako pošteni. Jako pošteni, nisu lopovi, nisu prevaranti. Dobro, jako vi ste i vi pomažete, lepo se slažete kao komši. Lepo kao komši, evo što kupe od mene, ako nemaju novac, oni odrade, nikakav problem kao komši je jako. A on je dobar otac, jel da? Jeste. Da vas pitam, je li istina to za Piliće da ih kljukaju, da ih tove, da oni brzo onako dostignu onu kilažu, da nisu organski Pilići, čak ni na selu? Ima i na selu da se time pa. Jel da? Ima. Nema prirodno ono ništa da se jede u Srbiji. Ja ranim prirodno. A baš me zanimaju ti Pilići. Brine me to, znate, šta jedemo? Pa, mnogi ne jedu što... Pa da. Mnogi ne jedu ono što treba da jedu. Ništa nije zdravo. Isto i jaje. Jasno. Ne može kokoš da snese svaki dan jedna ista. Da? Može jedan period, mesec dana da nosu sve. Posle mesec dana na izmenično kokoške nose. Koliko nose jaja dnevno jedna kokoška? Pa svaka kokoš jedno jaje može. Jedno jaje samo snese? Ne, može da snese dva. Ne može čerko dva da snese, to da ti ja kažem. A ja to ne znam za jaja, to da kokoška nosi jedno jaje, a znam reklamu. Ću vam pevam? Pevajte, slobodno. Svako jutro jedno jaje, organizmu snagu daj. Jaje, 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 jaje. Ste znali tu reklamu? Nisam. A pesmica? Pesmica, jel? Pa dobro. Ju, ja vidim sad groblje.
Ovde groblje u blizini. Jeste, jeste, imaju dva. Meni ne smeta. A se vi plašite? Ne. Tu da živite. Ja sam prošla ovim putom, nema momenta, nema noću, koje vreme doba, dva, tri... Vas ništa nije strah? 12. Jednom sam se popašila, samo još se nije bilo ni smračilo. A šta ste se to poplašile? Bila neka neobična situacija, ono ko na filmovima, ono vampiri ili zombi? Nije vampir. Nešto šuštalo tamo, šta? Nije vampir, nije ništa. Bila sam tu, prvo sam bila oko Dikosave, pa sam prošla kod jedne žene gore nekim poslom. I vratila se prva sumrak. Nije, znači još se vidi. Nije onako, još se, na... onako se... Jest. Aha. Šušti nešto. Sada ne da li čovjek iza spomenika. Ja bi se uplašila to. Daj mi cigaru, svjetka da iza spomenika. Rekao, Verane, pa šta ste tu? Pa, a vi ga prepoznali? Pa kako, ne znam, znam. I uopšte se niste uplašili? A ovo rekao, dete, pa šta ćeš iza spomenja? Tako neko ko se plaši, možeš da ga poplašiš. Sećam se što se ja ne plašim. A šta misliš da je neko ko se plaši, pa pao bi koka? Pa nisam ja na to išao. Pa znaš što ti išao? Ja bi da vam kažem umrla. Od čega? Od to nema. Da mi tako izostane. Nema. Pa znate koliko sam ja tih filmova gledala? Ma od filma nema ništa. Pa znam, to je samo namešteno. To je namešteno. Mrtav ne može da ustane. Mislite? Ja mislim. Mislite i mi da tvrdi. Lažu? Lažu. A znate koliko su filmova snimili? A znaš li ti, Đerko moja, šta se zbiva tu? Ne znam. Tu dolazu da vodu ljubav, tu dolazu da se drogiraju. Tu. Jeste, to će se naći. Ima i droge u selu. A to vam je dano čuvana kombinacija, znate? Eros i Thanatos, to sam ja čitala i to sam ja... Znate da je to čuvano? Može da se doživi, ovdje se vidi. Šta se radi? A kad može to? U koliko oni to sati? Pa posle 10, 11. A to kasno? A do... Kad se smrkne? 2, 3 sati, pa noću kad nema... Jel viču, jel prave tu? Ja sam daleko od groblja, možda jedno 350 metara, često puta noću kad izlazim u WC ili izlazim kad kučići raju, pošto ja držim i stoku, imam i ovce i ovo, često ih puta čujem koliko vrištu. Je li to isto prirodno paso te ovce, to ništa vi to? Aha. Da, sve. Odlično. Eto tako ti. To vam je zdravlje na usta ulazi. Samo, i znaš šta kad ti je najteže? Kad se smiješ, pevaš. Ne sam pevala sad ovo jedno jeste, ja je... Ali, kad... Znam, ali kad smih, nikako suze. Dobro, odo ja uz pesmu, pošto verujte mi da mi nije lako. Hvala biće bolje. Hvala. Hvala i vama. Hvala, prijatno. Biće bolje. Doviđenja. Znači da će biti bolje. U Centar za genetiku DNK uzorci su stavljeni od procesa analiza najsavremenijim metodama. Natalija donosi rezultate. Dobar dan. Kako ste? Lepo je vreme, jel da? Da, lepo vreme. Pa ste izašli malo napolje. Jeste vi Živojinovi rođaci? Da, braća od Stričeva. Braća od Stričeva. E, ja sam sa vašim ocem, mislim, prošli put razgovarala. Da. Ja sam Natalija. Goren. Natalija. Ja sam Đula. Hoćete da mi kažete malo o ovoj priči, pošto sam ja i sa Živojinom pričala i sa njegovom majkom i sa vašim ocem, a malo od vas, vi ste mi mlađi. Ne znam šta vas zanima. Da mi kažete malo za Snajku. Pa Snajka odbeglu mladu. Pa Snajka kao Snajka, bila je ovdje jedno vrijeme, pa su se rastali. Kako su se rastali? Pa nemam pojma, ona dođe pa ovdje, tako bude neko vrijeme tu pa... Ode. Ali on je prihvati svaki put kad se vrati? Pa da. Znači on se baš zaljubio? Da, pa... Zaljubio se i zbog deteta i to, da bi dete imalo majku, da bude pored majke i tako. A što pričaju svi ovo da je ona šarena? Šta znači? Pa znate šta, ja sam tako nešto čuo, ali ja stvarno ne znam. Ali šta znači da mi kažete stvarno šta znači taj izraz? Pa, to mislim premazana svim bojama, a? Pa da. Da li to znači? Pa tako nešto. Znači tako. Šarena znači premazana svim bojama. Tako nešto. I ja sam čula isto tako da ona voljela da pogleda svako ko prođe tu kroz... dvorište i pored kuće, pa kaže ono na gricka ovako nokte, pa se gleda, pa trebi će. Ne znam, ja nisam bio tu i tako da slabo je pravo da kažem, ja je slabo, znam. On je stari burazer i on tu zna. Ja sam njih upoznao. Ima godinu dana kako sam ovdje došao. Ja sam go ženio, pa da, ja sam go ženio s njome, ja sam živio neko vreme u Beogradu, našao sam je tu, pozvao sam ga, oni su se upoznali. Dobro, to je sve brzo ispalo, jel da? Pa da? Od upoznavanja do ženitbe, odnosno ude. Odmah taj dan su se uzeli, čim sam ih upoznao, nisu se... Sudbina. Da, uzeli i eto tako. Dobro, niste je proverili pre nego što ste preporučili? Ne, prvi put sam je vidio u životu. Vama tad nije delovalo šareno? Pa šta znam, izgledalo mi normalno. Nije izgledalo.
Kako ona izgleda ovako? Pa ono što znam. Pa je lepa, je li atraktivna, je li se dopada muškarcima, kako su reagovali na nju? Bar taj dan, mislim, jedan što ste znali, nema veze. Pa šta znam, ona je bila udata, ja sam je uzeo tog čoveka njenog, ovaj, zvao sam burazera i... A vi ste oteli? Pa tako, u suštini. Znači, ona se u stvari vama dopala za vašeg brata? Pa da. Tako to ide? Pa da. I je li ona stvarno to tako sa ovim komšijama i sa rođacima i... Pa jeste. Jeste? Jeste. Pa jesu oni odgovarali njoj na njene te naočijukanja ili nisu? Pa ili su imali nekog respekta prema njoj? Ja koliko sam čuo da jeste ovaj... Bilo je toga? Bilo je toga, koliko sam čuo. Sad ja nisam vidio to, ali čuo sam u suštini. Vi znate da smo mi uzeli briseve, da smo radili rezultat? Da. Doneli smo rezultat. Pa super. Sad ćemo da čitam. Ma, super. Šta vi radite inače? Pa ništa, evo sjedimo ovdje, sunčemo se malo. Sunčete se, da dobijete boju. A kako je u selu? Pa odlično, odlično. Ja sam čula ovdje od komšnica, ova vaša jedna komšnica sve zna. I o Pilićima i sve, i ona mi svašta pričala ovdje, kaže na groblju se svašta događa. Pusti, ona malo izmišlja ovaj. Mi toliko živimo ovdje, ja nikad u životu nisam vidio ništa. Tako. Niste ne čuli ništa? Ne, ne. U životu, znači, to priče. Dobro. Ja ću sada odem onda do Živojina da malo još porazgovaram s njim, da vidim dečicu, da odnesem rezultate. Baš bi volio da čujem ovo ime. Čućete. Da li smo doneli dobri ili loše rezultate? Hvala. A šta vi mislite inače ovako, mislim, bez obzira na rezultate, kakav je otac? Željko? Da. Željko je odličan otac. Čuva. Brine o njima, lepo? Da, brine, čuva ih i to. I šta mislite bez obzira, kažem, na rezultate, šta će da bude? Pa ja, koliko sam razgovarao s njime, bili njegovi, ne bili, on će da ih prihvati, ovaj, ja sam učio, odgajio ih i to, on ne želi da ih da od sebe. On ih sve jedno voli? Da. On samo želi otprilike kao muškarac da proveri, pa da, da li je ona da li za vreme dok je bila sa njim, njemu bila da, verna. Da, baš tako, ovaj, ali on za decu sve daje, ovaj, mnogo mu znači ta deca. Onda se vi sunčajte, nemojte da propustite ovo sunce, nećemo a mi idemo da porazgovaramo sa njim. Hvala vam. Barice se sasušil. E, da imam crvene cipelice, bilo bi ko Doruti iz Oza. Evo nas opet kod vas u gostima. Pa, baš sad ne... očekivali. Jel jeste? Da. Pa niste nas dugo ni čekali. Brzi smo. Pa, Boga mi. Bil... baš ni brzo, niti... A, ne, a vidite kako se barica posušila? Po sad bolje vreme, sušilo se proleće. Vaša žena je prohujela s vihorom, o tome ćemo misliti sutra, ali sam vam ja donela rezultat koji ćemo sada pročitati. Pa muš. Jeste spremni? Jesu. Hoćete vi da pročitate rezultate? Pa muš. Muš. Samo da vam kažem, imate ovdje kod mišljenja. Da, ovo se čita sve. Sve to pročitajte, znači mišljenje, eto taj deo tu pročitajte, to je važno za vas. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Živojinom Stefanović jeste biološki otac osobama čiji su uzorci obeležen sam i ste srećni? Da. To su vaše naša djeca. Pa je sam redko. Pa i da nisu vaša, vi biste ih i dalje voljeli i čuvali kao da ste ljudi. Sine moje, lako majke. Je sad lakše malo? Još tamo mi je za ovu tu, sve tamo. Doći ću, ali da vam kažem nešto, vidite, bez obzira što pričaju da vam je žena bila šarena, rezultati su vam čisti kao suze. Da. Nisam se nadala, sine, znam. Ona, znaš što je... Nema veze, ovo je satisfakcija za vas kao za čovjek. Naprimjer, da su desa moja, samo zbog nje da zna, ako bude gledala ovu emisiju, da zna ta...
Magdalena, da je sve uradila kako ne treba, treba da bude grešna do groba, da ne može lako umreti. Ali vama je i kao muškarcu ovo satisfakcija, bez obzira na njena neverstva i na sve, da je vama ipak bila verna dok je bila sa vama. To sam htjela da vam kažem. Zabe je to, a znam da je šarena, čuo sam od svakoga da je šarena. Kako ja, na primjer, da odem tamo, da vidim ovu malu, oni su mene tamo da napadaju, da se biju sa mnom. Dobro, vjerovatno ćete naći neki način da i nju dovedete kod sebe, pošto će sigurno biti bolji kod vas. Da. Jer se vi lepo brinete i ovo dvoje deca. Dobro, vi sad imate rezultate da su deca vaša, bez obzira i da nisu, ja verujem da, kao što sam rekla, da biste im vi bili otac svejedno, i to najbolje, čini mi se. Da. Naći ćete vi neku ženu da vam pomogne i da bude majka toj deci. Dobro, vi sad kako da vam kažem, uživajte sa tim rezultatima, jer oni jesu oni su pozitivni, oni su za vas sad uživanje. A mi ćemo dalje. Eto. Bilo mi je zadovoljstvo što sam vas upoznala. Također, jedva sam očekivao da znam da su moja deca i tako. I hvala i vama. Nema na čemu, i jesu vaše deca. Više mi ta osoba neće trebati u životu više zanikati. Uživajte, popite kafu i sokić ili neko piće i proslavite ovo danas. Hvala vam. Hvala i vam. Hvala i vama. Divni ste. Ćao. Doviđenje, prijatno. Pozitivan rezultat je sasvim sigurno podstrek da ovaj divan čovjek nastavi borbu da povrati prvo dete i bude dobar otac.